svako večer. Prvi put sam onako, rekla bih, u fullu sređena. Imam čak i maskaru. Krali smo u šetnju. Ukoliko me pratite na Snapchatu, videli ste da sam objavila da vlogovi neće ići ove nedelje. Ako ništa radimo, mi se snimamo i slikamo ispred crkve. Internet u hotelu je stvarno baš slab. Htela sam da izbacim jedan video, otprilike oko gigabajt i po ima. I bukvalno je pisao da bi trebalo oko 36 sati da bi se izbacio, i tako da sam odustala, nisam u šansu. Snimat ću vam ja svaki dan nešto zanimljivo, pa ću onda čim se vratim da vam to izbacim. Od jutros ništa nismo radili, bili smo malo do plaže, vreme je katastrofa, pada kiša. Uopak mi se lepo sija kosa. Uopšte nije ni toplo, kao što možete i da vidite, imam i džemper i pantalone. Šetamo sada malo, idemo verovatno na neki sladoled i to je to za večeras. Ja sam napravila ovu pletenicu, mnogo sam srećna. Nije ovo pletenica, ne znam kako se ovo zove. Ajde se sad smo. Ali verujte mi, ovdje iza mene je carstvo slatkiša, stvarno. Tako da, u nekom američkom fazonu, dobre preporuke, ja sad idem da idem. Ćao! Mi smo rešili da se od nedelje bacimo na neku redukovanu ishranu, odnosno se vratimo na naše rešene ishrane, pošto smo se zaista trudili i radili na sebi i ovo nas je ubilo sada. Znači ovo je... Ajde, ljubi. Ne, ne mogu. Aloha. Aloha. Mi amigo si. Idemo do plaže. Ja uzela sam drugi papuče, nisam htjela ove. Ajde bre. Bili smo inače od jutra, s nama jutro u jedan popodne kada se Mario probudi. A nije niva po vremenu. Ne, dobro. Jutros je bilo baš tmurno, pošto je juče padala i kiša i bilo je baš loše vreme. Međutim, sada je super. Najbolja se boja sada dobija. Da. Vratili smo se do hotela. Da. Da, maki inače po crvenoj, to je znak. Pošto inače nije reagovao na sunce ova 3-4 dana, 5, tako da je sad super. Pa kad bi moja devojka namazala faktor 50. Zato što je bitno da brinemo o koži. I danas ja prvi put nisam namazao ništa i šta se desilo? Sam bojio. Bravo, ljubav. Ti si namjerno htjela da budeš lepša od mene. Ne, htjela sam da brinem o tvojoj koži. Ne, nekako, ali ja ću sada sam. Htjela sam da kažem da smo u kafiću, pored onog gdje smo bili ova prethodna
3-4 dana i mnogo je bolje, mnogo je... Čekaj, vidim ga, u stvari ne vidim ništa. Mnogo je bolja i usluga, lepše je plaža, odnosno... Dobre. Plaža je svude ista, ali malo čistije voda, vidi se da više, vidi se da više vode računa. E, ovo je ulaz za taj deo plaže gde smo mi i ovde imamo plan da vam snim video. Sada ću vam prvo da pitamo da li ja mogu to tu, taj prostor da koristim, pošto nikoga nema i niko tu ne sedi i nije do sada sedao, mislim i logično je šta će ovde kada je sa druge strane plaža. Tako da, eto, pokazat ću vam sada. Prolazi taj deo. Morali smo se vratimo do hotela, pošto je Mare zaboravio na očare, a krenuli smo na slikanje, pošto nemamo ni jednu sliku koja je onako malo lepša, da tako kažem. A kupili smo jedan predivan ram, ja da čekam da stavim sliku tu neku. Ovo nam je poslednji dan na moru. Stužan? Oh, yes. Onako. A dobro. Bilo je baš lepo, stvarno, ali super smo se odmorili. Ovo mesto i nije neko mesto za sada neki izlazak. Ćao, ćao! Za neki izlazak, za neko ludilo. Ali smo se super odmorili, baš nam je lepo bilo. Da. Idemo da se slikamo, hotel... Da napustimo. Da, do 12 i... Malo posle plaža ćemo daži, i pa da, sunčamo malo još da se kupamo i posle krećemo. Da. Šta ćemo još da kažemo, šta smo radili ova dva dana, nisam snimala ali ništa, da, nismo radili posebno, samo smo se sunčali, kupali i jeli, što se da primetiti, i ja dočekam da stignem kući i da smanjim unos hidrata jer je ovo katastrofa. Ali smo se baš lepo. Baš smo mečim sad, pogledaj kako smo se lupili. Ajde. Malo sam bila naporna, što se tiče odeće, pa je morao da mi istrpi. Upravo sam snimila Oacine beg, nisam baš nešto preterano oduševljena, ne znam zašto, možda zato što nam je sada posljednji dan pa sam nekako tako smorena. Spakovali smo se i vraćamo se sada da se još malo sunčamo. Krenemo. A, kupili smo narukvice, čekaj. Evo je moja, sad ću vam pokazati Makijevu. Čekaj. Sad smo baš cool. Vezila sam kosu, inače spustila sam... Spusti. Ja ne znam šta mi je danas, znači ne znam da pričam. Pustila sam kosu samo zbog videa i zapalila sam se. Idem da... Ja čekam da skinem ovo, pošto... Ej, vidite kako mi je cool pogaći. Ja čekam da skinem ovo jer ću da umrem.